Dobro vam jutro, Srbijo, dobro nam došli u naš studio. Nastavljamo da govorimo o svemu onome što nas potresa. Potresa državu, potresa crkvu. Naime, prethodnih dana smo imali neprijatnu situaciju u ministarstvu kod gospođe Zorane Mihajlović, takođe i u samom vrhu crkve stigle su dve čudne pošiljke. Naši gosti su Darko Trifunović, Fakultet za bezbednost, i Borko Kasanski, urednik u Srpskom telegrafu. Tako je. Dobro nam došli vi ovoga jutra. Šta se to desilo? Stigla su neka čudna pisma iz Kanade. Ajde, ja ću ovaj prvi pošto... Nisu iz Kanade stigla. Iz Kanade. Nisu stigla iz Kanade pisma. Aha, kako? Pa ne znam da li ste imali prilike to da vidite. Na tim pismima nema pečata. Znači, vi ne možete da... Mi imamo fotografiju. Tako je, nema pečata, to je e-maila. Vi nemate ulazni i završni pečat. Svako pismo koje dođe u Srbiju, posebno iz strane zemlje, ono ima izlazni pečat iz te zemlje i ulazni u Srbiju. Prema tome, evo, odmah da pređemo na stvar. Jel vi vidite tu negde pečat? Ne postoji tako pečat. A gdje je pečat? Pa nema, to je interesantno. Gospodine Kasanski, odakle vama informacija da su iz Kanade? Pa nema ga, ja sam video to pismo u policiji. Ajde, neka kaže ovaj... Znači, ako ih nema, onda ih je neko doneo, što je još gore. Znači, neko je ušao u te prostorije, a tražeći na uvid video snimke iz Patrijaršije, oni imaju video kamere koje ne rade. I to je interesantno. Kako u Srbiji kamere nikad ne rade kad treba da rade? Pa vidite, to su vrlo osjetljive stvari. Jedan deo naših vladika verovatno ne želi da bude viđen kada ulazi ili kada izlazi. To je neko logično objašnjenje. Jer ako vi imate video opremu koja ne radi, pa prosto se zapitate... A u ministarstvu? Pa u ministarstvu je druga priča. I način procedure... Koje su informacije? Ja mislim da treba sačekamo da se završi istraga i mislim da je malo tendenciozno što se ovako podgreva atmosfera u javnim medijima iz razloga što prvo mi nije utvrđeno da li je uopšte otrov, da li možda pepeo od cigare. Mi treba da sačekamo forenzičku. Nije droga, to kažu, to su odmah videli. Ja ne znam ko to može da kaže šta je, sem biohemičara, sem nekih hemičara iz adekvatnih institucija. Prema tome, ja mislim, sad pazite, sad svako može da sedi kući, da fingira faktički. Pogledajte šta je napisano na tim pismima. Neko je pokušao čak da fingira da se radi o licu koje nije srpske nacionalnosti, pa je napisano latinicom. Pa je pogrešen jedan deo u pisanju, valjda je nešto je, mislim, evo ovde i stoji, pogrešeno jedno slovo, a onda je sve drugo napisano potpuno ispravno i gramatički. Međutim, dobro je što je napisano rukom, jer kad je napisano rukom, to faktički može da nas dovede do onog koji je izvršilac. Dakle, nisu cepkana slova iz novina, pa anonimna poruka, nego može da se dešifruje koje. Pa vidjet ćemo i kako je lepljeno. Da li je pismo lepljeno samo lepljivo ili je neko koristio pljuvočku pa zalepio. To je opet jedan interesantan trag. Ono što otežava celu istragu, to je što su mnoga lica faktički došla u kontakt sa tim pismom, prevrtala ga, gledala. Da se njima nešto desilo? Pa nije se desilo. Za sada nema nikakvih simptoma. Da oni ljudi koji su došli... Najgore je tu zapravo prošla Patrijaršija. Oni su tu najnespremniji. Službe vlade Srbije su daleko, daleko bolje reagovali. I to pismo faktički nije ni stiglo. Jer je moralo da prođe neku rengen proveru. Ko će na crkvu prosto da niko ne razmišlja? Saslušavali su poštara koji donosi pismo. On ga nije vidio. Znači, tako da javnost bude malo informisana o tome. Znači, nikako pismo nije stiglo iz Kanade, jer poštar koji je dao izjavu policiji, dao je izjavu da takvu pošiljku žute boje nije nosio tih dana, jer u Patrijaršiju stiže, što kažu, primetio bi to. I on je dao takvu izjavu. Na kraju videlo se odmah forenzikom da je pismo zapravo doneto. Gospodine Kašanski, što vi kažete na sve ovo? Dakle, vama informacije u Srpskom telegrafu... Evo ovako, ja prvo da moram samo za nijansu da se ogradim od svega ovog što je uvaženi sagovornik rekao. Delom to jeste tako, jednim delom moram reći prema našim informacijama i nije. Ali dobro, u svakom slučaju Srpski telegraf je to prvi i jedini objavio, tako da je jasno da smo imali relevantan izvor informacija. U ostalom, slika koju smo objavili koverte, znači još juče, pre nego što je uopšte bilo ko pomislio da se to dogodilo, jasno govori da smo mi na tom. Zašto je prekrivena ovom strelicom ova markica? Ne, pa evo imate i ovde, nije to ništa sporno. Znači, istražuje se odakle je pismo, zaista su u igri više opcija, da li je doneto, da li je poslato poštom odavde. Prva informacija je govorila iz Kanade, koja nije i dalje odbačena, znači i dalje se istražuje. To je prvo. Druga stvar je, mi ovde jasno i dajemo ceo put, potvrđeno nam je i u ministarstvu i u Patrijaršiji sve što smo napisali. Znači, to pismo je
recimo, stiglo ili doneto u pisarnicu vlade Srbije, koja je zajednička za sva ministarstva. I ona je na drugoj adresi. Najvažnije je da nije stiglo do onog na kome su namenjene. Pa nije ni da nije. Uprava za zajedničke poslove. Znači, evo, samo uzet ću dva minuta da to objasnim. Znači, pismo je adresirano na Nemanjinu 22, gde je Uprava za zajedničke poslove. Tamo je stiglo. Kad su videli, a evo ovde lepo piše Zorana Mihajlović i tako dalje, oni su prosledili u drugu zgradu gde se nalazi ministarstvo, isto u ulici Nemanjinoj, samo je adresa druga. To pismo je stiglo do sekretarice Zorane Mihajlović. Znači, nema govora o nekim skenerima za ustavljanju, obezbeđenju. To pismo je nekako uspelo da stigne do sekretarice. Sekretarica ga je otvorila kad je videla prah, čak je prah počeo da ispada. Onda je tek alarmirane sve i onda se sve diglo na noge, UKP, kontradiverzijone jedinice, ovi specijalni stručnjaci za eksploziju. Zašto ste vi to prvi objavili? Zašto? A zašto novine objavljaju informacije? Pa naravno ne da smo objavili prvi, nego smo s ponosom objavili prvi, kao što mislim i danas imamo za ovu američkog Foku Korbeta, da sad ne širimo priču, ali mislim zaista Srpski telegraf ima ozbiljno dobre izvore i u policiji i u bezbednostnim službama, da kažemo i u vladi, jer je ovo delom povezano i s vladom, u crkvi malo manje. Ali takođe znamo šta se dešava. Zašto veze između Patrijarha i Irineja? To pokušavamo da, to meni u prvi mah nije bilo jasno. Malo smo onda proučili i dalje je nejasno. Dve stvari povezuju njih. Jedna stvar je što je gospođa Mihajlović bila domaćin slave u Sabornoj crkvi. Svake godine neko drugi, bio je Novak Đoković, ove godine je bila ona, mislim, u januaru. Što nije neka veza, ali hoću reći, to je jedino što ih spaja. I da tako kažem, međusobne optužbe koje su Zorana i Patrijarh i Irineja razmenili povodom one njegove rečenice, su žene dužne da rađaju decu i onda se cela ta priča, ona je odgovorila, rasplava. Znači, ne vidim neku vezu. To su jedine dve veze koje se u javnosti... Pa mislim, jedine dve veze, ali nijednu ne bih mogao, ja, a ne znam ni bilo ko, da dovede u vezu da bi sad zbog toga, zbog neke od tih stvari neko poslao njima pisma. Možda su još nekima poslata pisma, a nisu do njih stigla. Možda će stići ovih dana, kako se to... Mislim da moje neko lično mišljenje, pre svega treba da se zadržimo na mišljenjima za sada, jer istraga nije završena. Mi smo pričali o onom što jest i ono što se može videti. Koliko dana potrebno da bi se saznalo prosto kakva vrsta praška? Pokazalo se kao jako interesantno da na lice mesta izašla policija, a ne kriminalistička policija. To je kriminalistička tehnika. I prosto je neverovatno da naši ljudi u policiji nisu zapravo, ne shvataju da u takvim situacijama oni policajci prvi koji izađu mogu da budu žrtve i mogu da budu deo problema, kao što se to desilo. I doduše u vladi tamo postoji već policijska služba, ali u Patrijaršiji došle su dve patrole, ljudi koji su to nešto gledali, ljudi koji čak nisu obučeni. Nemaju rukavice? Ma nikako nisu obučeni za takve stvari. A šta može da se pošalje sve putem pisma? Pa sećate se da je u Americi, da je Antrax, možda se pošalje šta god hoćete. Međutim, kažem, u vladi je malo bolja situacija jer tamo ta pošta ipak prolazi tu kontradiverzijonu kontrolu. Drugim rečima, kako se prašak pošalje, a da ne procuri, ne pukne kovrta? Zato što taj prašak nije reagovao. Pazite, u vladi kad uđete imate metal detektor, imate onaj deo, makar nešto imao. Patrijaršije nema ništa jer se smatralo da za sada Patrijaršije nije meta. Međutim, posle paljenja hrama Svetog Save na Manhattanu, posle nekih događaja crkvi, posle nestanka velike sume novca iz crkve, ja mislim da ovo pre svega da neko, to je moje mišljenje i u tom pravcu bi to bi uključio kao jednu od opcija. Sad, onaj ko vodi istragu mora da ima ispred sebe nekoliko scenarija. Da je neko iskoristio zapravo taj sukob između profesorke Mihajlović i Srpskog patrijarha, da je iskoristio da unese jedan nemir i strah. Da je ova supstanca otrovna, oni bi već bili ti ljudi koji su došli, sekretar patrijarša i svi oni koji su primili i otvarali tamo gde je iscurio taj prah, oni bi već imali neke simptome, pa čak i ovi u vladi. Pretpostavljam da se radi o zapravo supstanci, pretpostavljam, naglašavam, čekamo da se završi analiza, koja je zapravo korištena samo da bi se uneo taj strah i nemir,
A svi znamo da Srpsku pravoslavnu crkvu potresaju upravo ti sukobi unutrašnji, znači ogromne količine nestalog novca, određena neslaganja. I svi smo vidjeli da se Srpska pravoslavna crkva po modelu nekada Zukorlića, koga sam izuzetno kritikovao dok je bio zvaničnik islamske verske zajednice, a bavio se politikom, i čovjek je nakon tih kritika skinuo tu mantiju i ušao u politički život. Drugim rečima, u zadnje vrijeme mi vidimo da se Srpska pravoslavna crkva itekako bavi politikom i da ulazi u polje političke bitke. I sam patrijarh, vidjet ćete, on 15. septembra u sred izborne kampanje, on ide u Banja Luku i otvara rusku crkvu gdje nema ni jednog Rusa. Pazite, a nije našao za shodno da dođe gdje desetine hiljada ljudi štrajkuje, traži pravdu za ubijenog Davida Dragičevića. On se nije setio da ode tamo i recimo ta poseta njegova bit će poseta visokog rizika. I pitanje da li mislite da je jedan patrijarh u zemlji? On mora da bude patrijarh svih. Znam, ali opet, da li jedan patrijarh u zemlji prosto treba da bude na meti nekog pokušaja atentata? Ako se bavi politikom, znate kako, crkva se bavi duhovnim životom, crkva propagira ljubav, crkva pokušava da pomiri. A ako vi uđete u polje političke bitke, onda mora da, kao kad ste ušli u ring, ne možete biti bokser. Nisam čula nigde na svetu da je poglavar neke crkvene zajednice prosto bio na meti nekih... A kako ne, pa papu su htjeli da bi odželi. Ali dobro, da. To su uvijek bezbednostne procedure, ali papu morate gledati malo drugačije. Sad da pošalje kovertu sa... Kada poglavar jedne zajednice, izvinjam se, možda sam predugo pričam, kada poglavar jedne zajednice, kao što je papa, se bavi politikom, a ne ono što mu je primarno, ako mi precipiramo da je to primarno, duhovni život, onda on faktički postaje meta političkih oponenata. Zašto je profesorka doktorka Zorana Mihajlović? Kaže, možda je neko iskoristio upravo taj njihov sukob da bi zapravo skrenuo pažnju, a vidite ovdje da je na ovom pismu patrijarhije neko pogrešio jedno slovo da bi zamaskirao tu celu priču, pa pismo na kome stoji airmail, a nema pečata i fingirao da to stiže iz Kanade. Znači, to je suštinska stvar. Neko je, pazite, po mom zaključku iz ovoga što sam vidio i onoga što pretpostavljam da znate da ja imam dobre izvore, obzirom gdje radim na fakultetu bezbednosti, meni sve to liči da je njima neko ušao unutra i to pismo stavio, što je još gore, pazite, znači neko ko je unutar njihovih redova, neko koga oni znaju je faktički to radio, ali mislim da će baš zbog toga istraga kratko da traje i da će se vrlo brzo doći do izvršioca. Ako mogu da dodam dve stvari, nevezane mnogo za sad ovaj, da kažem, politički deo priče. Ako je ovo samo, recimo, opomena ili neka poruka koja se šalje, možda i nije loše što se to sve ovako rasplelo u smislu da, recimo, patrijaršija koja se slažem da ima jako slab sistem obezbeđenja, pretpostavljam da tamo čak može neko i da uđe, to se i dokazalo, poslali smo mi ekipu taj dan. Znači, mislim da će popraviti svakako ceo taj svoj sistem i u vladi, ako je to stiglo do sekretarice, opet je neko napravio verovatno neki propust. A druga stvar, zbog vaših gledalaca, možda nije loše, pročitam sa ovom deo iz današnjeg nastavka priče u Srpskom telegrafu, gdje recimo, apropo onoga šta se najčešće ubacuje u takve pošiljke, ako... Bilo je i slučajeva, naravno, van granica Srbije. Jasno, evo mi smo ih i naveli, a kaže evo Stevan Blagović, direktor Instituta za opštu i fizičku hemiju, uglavnom se stavljaju kombinacije antraksa i cijanida koji brzo isparava kako bi otrov što brže delovao, dok hemičar Ivana Đujić objašnjava ovaj otrov dospeva, misli na antraks u organizam, ukoliko postoji direktan kontakt sa njim, odnosno putem kože, drugi i brži je udisanjem vazduha, u oba slučaja najčešće dovodi do smrti. Mi smo inače ovog prvog dana i napisali, identifikovan je jedan, mislim, ta materija praškasta se očigledno sastoji iz više sastojaka, ali ovi stručnjaci policijski koji su došli na lice mesta tim aparatom koji su imali sa sobom uspeli su da detektuju jedan relativno benigni sastojak, to je neki crveni koral koji zaista sam po sebi nije opasan, sad ali u nekim kombinacijama može da bude opasan, smrtonosan ili bilo šta, to će naravno da se dalje utvrđuje, ali kažem, sve opcije su očigledno u igri, moguće je znači i da je neko nešto pokušao da kažem opasno, moguće je i da je reč o nekoj poruci koju će umeti da pročitaju oni kojima je ta poruka poslata, moguće je u krajnjem slučaju da je reč o nekoj idiotariji, nečijoj, eto, prosto pokušaju da... Nadamo se da je to.
ali opet to ću naprediti. Treba sačekati istragu. Ono što kažem da zaključimo, ajde na neki način, i što treba da zaštiti radnike policije i sve one koji dolaze u kontakt s tim, nikako ne smiju da, kada otvore, da dalje prosipaju takvu tečnost. Nikako ne smiju da dođu na lice mesta policajci koji nisu, nemaju obrazovanje, niti su obučeni da rukuju s tim. U slučaju ovakvih događaja, verovatno će se dešavati, nikad se ne završava samo na jednom pokušaju, ne samo ovo, nego kažem u budućnosti, gledaocima i svim onim koji dolaze u kontakt sa nekim opasnim materijama, u slučaju da primete, automatski treba da ostave i da obaveste gradsku sekretarijat, znači za unutrašnje poslove. I ja kažem ponovo, neverovatno je da je došla obična policija, da nisu došli odmah krim tehničari koji su obučeni za tako nešto, izolovali lice mesta, jer vi faktički dobili ste kovertu s kojim su se oni kao, pa jao, šta je ovo, šta je ovo, i prosipali. Na taj način može i poziv da bude upisan. Pa to smo upravo htjela pitam, najčešće je to. Imamo jedan slučaj i mi na tome insistiramo s Fakulteta bezbednosti, to je uvođenje predmeta, evo da iskoristim priliku, bezbednostna kultura mladih, uopšte bezbednostna kultura. Bezbednostna kultura naših građana je na jako niskom nivou. I ovaj primjer samo to pokazuje. Ne znam šta da rade kada najđu na nešto neobičajeno. Pa ne smeju to da otvaraju čim vide da nešto nije ono što je redovno i dolazi i da postoji i ove sumnja, automatski treba da ostave prostoriju da zaključe i da odu i da obaveste nadležne službe. Time će se smanjiti eventualno efekat toga. Zamislite da je bila tempirana bomba, oni otvorili, cepkali i svi bi nastradali tamo. Zamislite da je stvarno bila neka izuzetno opasna... Kako može da se sakrije eksplozivna naprava u koverti? Evo, bivši grčki premijer je bio povređen. Ovo je neko doneo. Ko će da je otkrije? Ako je patrijaršu, pod pretpostavkom da sam ja upravo, možda nisam. Kako se on aktivira? Otvaranjem. To je koverta, prosto... Otvaranjem, on može da se aktivira samim otvaranjem, može da se otvara hemijskom reakcijom. Imate te bombe koje se prave na osnovu nekoliko hemijskih elemenata, od kojih svaki... Malo praška može da se zove. U odnosu na te elemente nijedan nije opasan. Međutim, u kombinaciji, faktički, u trenutku otvaranja, vi pravite hemijsku reakciju koja je to... Sa kiseonikom između ostalog. I sa kiseonikom između ostalog i tako dalje. Taj raspon tih substanci je ogroman. Kad bi pitali hemičara, oni bi sada ovdje naveli ko zna koliko hemijskih sredstava koji faktički mogu da budu toksični, mogu da budu eksplozivni ili ko zna što je. Zato ja i kažem da je dobro, mislim, s neke strane je ovo dobro, jer mi smo se malo uspavali, ipak je Srbija trenutno u toku raznih stvari, Kosovo se na neki način rešava, terorizam je svuda okolo, migranti su tu. Skretanje pažnje. Pa ne verujem da je skretanje pažnje, mislim, zaista. Ja i dalje pokušavam, meni od svega je najnejasnija ova veza zašto se neko odlučio baš za Zoranu Mihajlović i Patrijarha. I uprkos, mislim, njihovom tom nekom, to je uobičajen sukob na našoj javnoj sceni, da bi sad neko zbog toga slao baš njima dvoma, to mi nije jasno. Čak je do Obame stizao koverat. Pa dobro, da. Sa nekim sadržajem. Do službe, da. Na adresu, dobro. I Trumpa teško da išto stigne, ali da, slažem se, mi smo se malo uljukali jer tih slučajeva je bilo dosta u svetu. Kod nas, ja mislim, ne pamtim zaista da je bilo nečeg sličnog, tako da čini mi se da su onako naši malo manje bili na oprezu po tom pitanju, ali kažem opet ovo će dobro doći. Ovo je amater, ovo je neko ko je amater, profesionalci nikad ne bi pisali rukom. Tekst na kraju krajeva, kažem, verovatno je pljuvačkom lepio pozadinu koverte. Nikada nećete imati slučaj da profesionalac piše rukom. Obično to se slažu iz novina, iz sečici slova i tako to ide. Ne može otisak prsta da se nađe. Kako ne? Pa naravno, ostaju otisci prsta. Međutim, kažem, problem je što naši ljudi zbog te bezbednostne nekulture, oni su to, ko zna koliko je njih tu kovertu već pregledalo gore doli, koliko je otisak ostalo. Da, bit će otisaka dosta. Pa da, i koliko je zapravo preklopljenih otisaka koji se ne mogu uzeti. Znači, morate, ako građani, kada god da radi svoj... Kad bismo sad novčanicu analizirali prosto... Pa nije baš tako. Malo manje, ali ja mislim da je desetak ljudi sigurno bilo u kontaktu. Koverta je glatka, novčanica je hrapava i na novčanici teško ostaje otisak, razumete? Da li je bilo još nešto u tom pismu pored tog? Ne, baš je zanimao nikakva poruka, nikakav papir, ništa, i to je jedna od indikacija. Koliko je bilo tog praška, gramaža ili nešto? Iskren da budem, ne znam tačan podatak, ali znam da je ova sekretarica koja otvorila rekla da je ispadalo, što pretpostavljam može da nas uputi na to da ipak nije bilo ono baš malo, nego da je prelivalo na neki način 50 grama. Ja samo mogu da kažem da će zaista Srpski telegraf sasvim sigurno
prvi objaviti ono kad bude istraga okončanja i njen nalaz, da ćemo se baviti dalje ovim slučajem. Koliko vremena je potrebno? Da su vam rekli otprilike koliko je vremena potrebno da prođe te hemijske analize? Njihova formulacija je bila nekoliko dana. Ja sam znao da ću doći ovdje juče kasno popodne. Smo videli da informisao sam se da juče, znači kasno popodne, nisu stigli rezultati analiza, osim ovog korala koji su odmah utvrdili. Se radi vikendom? Radi se, naravno, pa imate najsavremenija laboratorija, nalazi se na našem hemijskom fakultetu. Drugim rečima, nema potrebe da se čeka nekoliko dana, da je hitno i da je neko dao nalog da je hitno. Pa dobro, već je prošlo nekoliko dana. To bi bilo gotovo u toku samog dana da je to stvarno hitno i da je neko procenio da je to jako bitno. Drugim rečima, još jedna stvar, znači policija koja je izašla na lice mesta, one čak nisu ni slikali i poslali onim ljudima koji su im davali instrukcije. Pazite, nego su oni tražili da oni telefonom njima opisuju šta su vidjeli, što je opet malo, da kažem, neprofesionalno. Ovo nije nikakva kritika policije, nego samo je kritika konstruktivna da u nekim sljedećim situacijama vode računa i da ne ugrožavaju živote svojih zaposlenih, jer u tom trenutku ti policajci koji su izašli, umjesto da rješavaju problem, postali su deo tog problema. I zaista, kažem, mi moramo i ovaj slučaj, kažem, treba iskoristiti i podvući crtu u policiji. Naša policija je poprilično, znači, da kažem, needukovana u mnogim segmentima, jer kad uzmete strukturu obrazovanja policajaca, vidjet ćete da jedan veliki deo policije završili su neke poslovne, ugostiteljske i ko zna kakve škole. A da li poštari mogu da reaguju ukoliko primete da je sadržaj čudan, pošto prašak može da se opipa i preko koverte? A ne, nije to baš tako jednostavno da opipate prašak preko koverte. Ne znam da li ste nekad držali kovertu koja u sebi ima prašak. Nisam sa praškom. Pa niste sigurno. Prosto nisam dobijala. Nije to tako jednostavno. Drugo, zamislite jednog poštara koji u svojoj torbi ima 500-600 pošiljki, kome je samo cilj da to nekako razdeli. Međutim, ova pošiljka je vrlo karakteristična bila. Bila je žuta i velika i poštar koji donosi ima regularnu poštu. Koja je veličina koverte? To je nekih 12-15 puta, recimo 20 cm. Otprilike. Nije neka mala, neugodna. Veća od standardne, da, svakako. I boja je malo veća. Čovjek je rekao da tih dana nije stizala neka pošta i to što je stizala... Mi u našem narodu znamo koja boja znači šta, otprilike, kad nam stigne... Ovaj čovjek koji nosi patrijarši... Glavu ne otvaraš. Čovjek koji nosi poštu patrijarši daje izjavu i u pošti i u policiji da... Tih dana, sem nekih manjih pošiljki, nije bilo ovakve, jer bi prosto to setio bi se, znao, primetio. Srpski telegraf će da nastavi? Upravo rekao sam, ne samo da nastavljamo, nego evo, sasvim sam siguran da ćemo prvi objaviti šta je u koverti. Žive nas zanima, stvarno, evo, da vidimo da li se neko... A neće oni da napiše Srpskog telegrafa koji političar je kome iz crkve gradio, renovirao, potplaćivao, na kojim su oni sve međunarodnim fondovima. Tu treba tražiti, ali to će policija da istraži sigurno. Šta je jedna koverta Pandorina može da otvori? Zaista, bi nam dostavili podatke, ne budite vi sigurni da mi nismo... Raspitajte se gore na Dedinju koji političar je renovirao patrijaške dvore i vidjet ćete odmah i koji političar upravo taj ima veze sa kriminalnim podzemljem. Zalaziti u druge sfere, pričali smo kovertama. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Naše vreme je isteklo. Nadam se da će koverta biti bezazlena i da nema razloga za brigu, ali možda nas baš ova situacija nauči da reagujemo kako je potrebno u datim situacijama i da prosto mere predostrožnosti u našim institucijama budu na nekom drugačijem nivou, možda boljem, možda da svi kao građani se malo bolje obučimo i da reagujemo kada najdemo nešto sumnjivog i nepoznatog porekla. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.